Sozo. Malo intrigantna naslov, ali ćemo ga odmah objasniti. Za one koji su učili grčki, oni verovatno znaju šta to znači. A za nas koji nismo, sad ćemo da objasnimo. On se pominje u Svetome pismu u više navrata i označava dve stvari. Ima više značenja, ali kada sumirate dobijate dva glavna značenja, a to je isceljen i spašen. Kome nije potrebno isceljenje danas? Kome nije potrebno spasenje? Svima je potrebno isceljenje i spašenje. I kada sam došao jutros i uz ovaj informator da pročitam, svidio mi se uvod koji možda nađete na zadnjoj strani i za one koji nemaju, ja bih ga pročitao, jer stvarno opisuje ono o čemu ću govoriti danas. Kaže, čuvajte svoje zdravlje. Ja ću pročitati samo jedan deo. Zdravlje je blago koje malo ljudi ceni po pravu i njegovoj vrednosti. Od njega u velikoj meri zavisi naše fizičke i duhovne moći, duševne moći. Naši nagoni i naše strasti imaju sedište u telu. One treba da se čuvaju u najboljem fizičkom stanju i da je podvrgnuto najboljim duhovnim uticajem da bismo što bolje mogli da iskoristimo svoje talente. Sve što slabi našu fizičku snagu, slabi u isto vreme i naš um ili duhovnu snagu, koja biva sve nesposobnija da razlikuje dobro od zla. Koliko je važno da smo duhovno zdravi? Jako je bitno. Ali da li je duhovno zdravlje i poznavanje istine dovoljno? Koliko je važno da smo fizički zdravi? Šta ako smo fizički zdravi, ali duhovno nismo? Ili duhovno smo zdravi, a fizički nismo? Da li onda imamo to kompletno zdravlje koje Sveto pismo govori? Koja je glavna ljudska potreba danas? Kako možemo da saznamo koje su glavne ljudske potrebe danas? U kom vremenskom periodu u toku godine ljudi donose najveće odluke? Pa oko nove godine, je li tako? I često se te odluke istope već do kraja prvoga meseca. I evo koja je lista tih novogodišnjih odluka ili rezolucija koje ljudi donose. I po tome možemo da prepoznamo koje su najveće njihove potrebe. Znači, na prvom mestu ljudska želja je da se hrane zdravije i da imaju jednu vrstu nove dijete, a njih ima dosta danas u svetu, vežbati više, smršati, iako ako se hranite zdravo i vežbate, smršat ćete. Na sedmom mestu je prestati sa pušenjem i na devetom mestu je piti manje alkohola. Mi verujemo da alkohol ni ne treba da piju. I ovo je u Sjedinjenim državama statistika rađena. Kako su oni uradili tu statistiku? Tako što su u svim državama podjednako pitali građane i građani su dali svoje rezultate. I evo kako to izgleda na mapi Sjedinjenih država. Ovde gde vidite tag, to znači da osobe žele da budu, da vežbaju više. Tu gde vidite vagu, znači da žele da smršaju, da se hrane zdravije. Ovde gde vidite jabuku, to znači da žele da se hrane zdravije. Gde vidite kasicu, prasicu, to znači da žele da potroše manje novca i uštede više novca. I ovde se na jednom mestu pokazuje fotoaparat, znači žele da više turistički idu na turističke neke putovanja. I jedna osoba ima ovde koja želi da se malo bolje odene. I jedna osoba koja želi više prijateljstva. Ali generalno, najveća ljudska potreba je za zdravljem. Šta mi možemo ovde da učinimo? Koja je naša svrha?
kako možemo da dopremo do ovih ljudi? Da bi pomogli nekome, prvo morate da pomognete kome? Sami sebi. Oni koji su putovali u avionu znaju instrukcije, ako padne pritisak, prvo gas masku stavljate sebi, pa onda stavljate nekom koji je pored vas. I kada bi svakog od vas pitao da mi kaže neki zdravstveni savet, verovatno bi isto toliko odgovora i dobio. I svako od nas zna neke osnovne korake zdravlja. I kada ste bili deca, u tom dečjem vremenskom periodu vi ste najbolešljiviji. Svakih malo ili šmrca nos ili ste prehlađeni. Ali kao deca nas nismo toliko zainteresovani za zdravlje. Ne se slažete? Negde sa nekih 40, 50, 60 godina, onda sve više razmišljamo koliko je zdravlje važno za nas. I moje prvo saznanje o zdravlju je došlo na sličan način. Ne znam da li neko zna ko je ovo. Ja sam kad sam odrastao često gledao ovake slike. I da vam skratim to, tu suspenziju, ko je to. Kada ste bili deca, koja je najjača osoba bila u vašem životu? Molim? Tata ili vaš otac? Ovo je moj otac kada je se bavio bodybuildingom i ušao je u najuži krug za mistera Jugoslavije 1969. godine. I kad sam ja odrastao, on imao tako neke slike u albumu i znate šta mi je govorio? Kaže, ja sam vežbao po 8 do 10 sati i da bi imao jake mišiće i da bi imao jake kosti, da bi bio snažan, ja sam se hranio mesom i sirom. Je vam to nešto strano? Nije. To je ista stvar koja se danas promoviše u svetu. I ja kao dete sam verovao u to. I ja sam se tako hranio. Ne znajući za neku drugu stranu. Danas vam u svetu kinematografije svakih malo izlazi neki novi dokumentarac koji govori sasvim suprotno. I pre manje od 6 meseci izašao najnoviji dokumentarac gde je čak i Novak Đoković bio producent koji govori sasvim suprotno o zabludama korišćenja namirnica životinskog porekla da bi bili izdržljivi, snažni i jaki. I moj otac je nastavio da se hrani i dalje u svome životu i kad je prestao da se bavi bodybuildingom, ali je prestao da vežba. I ovde možemo da ga vidimo samo 16 godina kasnije. Koliko je njegov način ishrane stvarno uticao da on ima velike mišiće. On je ovde, bavi se svojom profesijom, on je kasnije počeo da prodaje kravate i ovde pokušava da napravi uđe u Guinnessovu knjigu rekorda kao najbrže vezivanje čvora kravate. I možda su vam ovde još neke osobe s ove slike poznate, ali generalno njegova fizička konstitucija se dosta smanjila, on se malo izduvao, a nastavio isto da se hrani. A evo ovde sam i ja, ako nekoga interesuje. I naravno, on je ušao u Guinnessovu knjigu rekorde, dobio je sertifikat. Ali kakav je to uticaj imao na mene? Sa svojih 30 godina, hraneći se tako, postao sam gojazan. Imao sam negde oko 100 kila. Imao sam visok pritisak. 145 sa 90. I moj nivo holesterola je bio 7. To su možda neki rezultati za nekog koji možda ima 70, 80 godina, možda i 50, ali ne za nekoga koji ima 30 godina.
I igrom slučaja, mislim, ništa nije slučajno, ali smo, moja supruga i ja, došli do zdravstvenih knjiga koje su govorilo o stilu života i kako stil života može da utiče na vaše zdravlje. I sa ovog mesta sam često govorio iskustva drugih ljudi, ali danas ću podeliti sa vama dva iskustva koja su drastično promenila moj život. I kako smo čitali te knjige, mi smo postepeno počeli da menjamo način ishrane. I naš način ishrane se sastojao, to možda nađete i u knjizi Savjeti u životu i ishrani, od žitarica, voća, orašastih plodova i povrća, koji predstavljaju hranu koju nam je Tvorac dao. Da li čovek može nešto da unapredi od onoga što mu je Tvorac dao? Ne može. Ali čovek već 6000 godina pokušava da unapredi i da poboljša ono što mu je Tvorac dao. Ali treba da se vratimo na početak. Ova hrana pripremljena na jednostavan i prirodan način najzdravije ima veliku hranjivu vrednost. Ona daje izdržljivost i živost umu, što se ne može dobiti od složenije i nadražujuće hrane. Kako smo promenili način ishrane, to nas je nekako i motivisalo da saznamo još više, jer smo videli postepene promene u našem životu. Ja sam možda bio malo veći skeptik od moje supruge. Ja nisam toliko verovao u to, ali sam mu ja dao šansu. I onda sam išao svakih 6 meseci do 8 meseci da izvadim krv, da vidim da li to stvarno daje neke rezultate. I stvarno, analize krvi su pokazivale da se moj nivo holesterola smanjuje, moja telesna težina se smanjivala i moj pritisak je bio normalniji. I to nas je potaklo da još proširimo naše horizonte i onda smo, tada smo još živeli u Sjedinjenim Državama i upisali smo koledž za nutricionizam. I u tom vremenskom periodu smo čak promenili i način obroka. Ja ću sada podeliti sa vama jedan citat koji nije na platnu, možda će doći skoro. Ali kaže, želudac treba brižljivo čuvati. On ne sme neprekidno da radi. Dajte ovom zloupotrebljivom i zlostavljenom organu malo mira i odmora. Kada to počinje, kada želudac stalno radi? Da li to od jedan puta dođe kad smo 16, 17, 18 godina, ili to počinje od naših malih nogu? Sa neke 2-3 godine imamo doručak, imamo međuobrok, imamo užinu, imamo ručak, pa imamo sokić, pa imamo opet užinu, pa onda imamo večeru, pa i tako stvorimo tu jednu naviku da nam je potrebno da naš metabolizam stalno radi. I onda tu ako ubacimo dobronamerne bake koje daju bombone deci, onda naš želudac stvarno nema nikada odmora. Kaže, najmanje 5 časova bi trebalo da prođe između svakoga obroka. I uvek imajte na umu, ako pokušate, otkrićete da su 2 obroka bolja nego 3. Ovo je pisano pre više od 120 godina, a ljudi danas dobijaju za ovake članke Nobelove nagrade. Znate o čemu se govori? Govori se o autofagi, o jednom vrstu izgladnjavanja, kada organizam sam može da se reparira kada se uzdržava od hrane. I mi smo bili zadovoljni sa našim fizičkim stanjem, ono se dosta popravilo, ali onda se nešto desilo što uopšte nismo imali u planu da promenimo.
niti nam je bio cilj. Nismo vidjeli da ima potrebe za tim nešto da se menja. Promenili su se ne samo čulo ukusa, već se kod nas promenio i čulo sluha. Nismo imali više želju i interesovanje da slušamo svetovnu muziku koju smo do tada slušali. I naša CD kolekcija se jako smanjila. Ali tu ta promjena nije stala. Onda je došao na red literatura. Onda smo prošli kroz literaturu koju smo vidjeli da nas više ne interesuje, romane i razne druge knjige, fiktivne knjige, i to smo očistili. Jednostavno, kad vaše fizičko telo doživi neku promjenu, to u velikoj meri utiče i na stanje uma. Želio bih da vas usmerim malo na početak Hristove službe. Koje je prvo čudo koje je Hrist učinio i gde? On ga učinio u Kani Galilejskoj i tamo je pretvorio vodu u vino. Kakav to značaj ima za nas? Voda predstavlja mesto gde se ljudi krste i na tom vrsti krštenja staro ostavljamo, mi novu tvar postajemo i ono što smo nekada radili, više ne radimo. Vino ili groženi sok, da budemo ispravni, on predstavlja Isusovu krv. I svakih put kad se pričestimo, mi taj zavet obnavljamo. Znači, Hrist živi u nama. I Hristova krv teče kroz nas. Znači, mi želimo da budemo što slični Hristu. Ali od tog trenutka, pa do sljedećeg, Hrist je učinio nešto interesantno. On je otišao u hram da ga očisti od trgovaca. Jako bitna stavka u našem životu. On je očistio hram na početku svoje službe i očistio je hram na kraju svoje službe. Šta nam Sveto pismo govori šta je hram i šta bi trebalo hram da bude? Ili ne znate da su telesa vaša crkva Svetoga Duha koji živi u vama, koji imate od Boga i niste svoji? Znači, Isusu je bilo bitno da hram bude čist. I nama bi danas trebalo da bude bitno da naš telesni hram bude čist. Ne samo to što stavljamo u naš organizam, već što slušamo, što čitamo, s kime se družimo. Evo što Ellen White kaže o prebivanju Svetoga Duha. Kada Sveti Duh može da prebiva u nama? Kaže, Bog ne može da otkrije onima koji za sebe tvrde da su hrišćani i vršioci njegove reči dok u privatnom životu ne budu jedno sa Hristom. Kroz posvećenje tela, duše i duha. Tada će biti pogodni hramovi za prebivanje Svetoga Duha. Koliko je bitno da smo fizički zdravi i duhovno zdravi? Kada je najveća ekspanzija u hrišćanstvu se desila? Na početku. Na samom početku rada apostola. U drugom poglavlju dela apostolskog Hrista kaže u kakvom su duhu bili apostoli. Bili su jednodušni. I tada se izlio Sveti Duh na njih. I šta se dešava? Revolucija. Mislim, duhovna revolucija. Šta dalje kaže? Jer ste kupljeni skupo. Svako od vas zna koja mu je najvrednija stvar u kući. I kako tretira tu najvredniju stvar?
Možda je to mobilni telefon, kome menjate baterije, koji imate zaštitu, masku, i sve to da bi vam duže trajalo. Vi ste kupljeni jako skupo. Proslavite dakle Boga u telesima svojim i u dušama svojim, što je Božije. Znači, ne možemo da se ponašamo sa našim telom kao da je naše. Iako parola danas u svetu kaže jednom se živi, mogu da radim šta god hoću. Proslavite dakle Boga u telesima svojim i u dušama svojim, što je Božije. Da li je naš hram čist? To svako od nas zna. I svako od nas treba da počne od nas samih. Ako dakle jedete, ako li pijete, ako li što drugo činite, sve na slavu Božju činite. U Sjedinjenim Državama postoji jedan izraz gde kaže don't judge the book by its covers. Kaže, ne osuđi ili ne gledaj knjigu po njenim koricama. I svako ko radi u izdavaštvu zna da su korice jedna od glavnih tački kako da privučete kupca. Možda čak 50-60% knjige može da korica opiše. I ako je korica jako dobra, vi ćete tu knjigu kupiti. Malo ćete da prelistate, ali korica je ta tačka koja najviše ljude osvaja. I ovo što ću da podelim sada sa vama, većina vas verovatno ne zna, jer je jako teško doći do ove informacije. Govorili smo koliko je bitno da hram bude čist. Ali sad bih teo da se pozabavimo i onim drugim delom osoblja koje je bilo u tom hramu. A to su trgovci. Trgovcima nije u interesu vaše zdravlje, vaš novac. Njima je najbitniji profit. I to se ništa nije promenilo od pre 2000 godina do danas. I da bi oni uspeli u tom profitu, oni će koristiti razne stvari koje nisu etičke, ako možemo tako da kažemo, ali su oni stvorili da budu etičke, ok. I oni hrane životinski svet sa namirnicama koje životinski svet nije stvoren da jede, da bi ubrzo njihov rast, razvoj, da ih mogu što brže da ih plasiraju na tržište. Ali u cilju nije da vi budete zdravi. Iako možda konzumirate namirnice koje su čiste, da li su one stvarno čiste? Jedna od glavnih stavki koja se koristi danas u stočarstvu je koncentrati i koštano brašno ili mesno brašno. Da li znate od čega je ono sačinjeno? Jako je teško naći deklaraciju. Čak i ako odete u poljoprivrednu apoteku, oni nemaju deklaraciju od čega je sačinjeno. Ali sam uspeo da nađem od jednog kombinata u Srbiji njihovu deklaraciju. Evo šta kaže. Mesno ili koštano brašno je proizvod dobijen savremenim procesom prerade industrijskih kostiju i mekih nejestivih sporednih proizvoda, zaklanih svinja i živine. Znači, s time se hrani danas većina životinja u stočarstvu. Ide dalje. Sve u znak dobijanja snage i kalcijuma koji je potreban kravama. A inače, prirodni način dobijanja kalcijuma je tako da bi krava trebala da pase. Krvno brašno, to je izvor minerala i drugih proizvoda, kaže je proizvod visoke hranljive vrednosti, dobijen savremenim procesom prerade krvi, zaklanih svinja i živine. I ako čista životinja konzumira ovakve namirnice, da li je ona onda čista?
Nije. Da li je za nas bezbedno da koristimo njihove proizvode? Nije. Evo šta u knjizi o životu ishrani kaže se u vezi toga. Kaže, gajanje životinja. Pojedini načina gajanja životinja za tržište izazivaju bolesti. Znači, ovo je pisano pre 120 godina, tad su bili pojedini, sad su verovatno svi. Gajanje hranom koja je u raspadanju dospevaju u takvo stanje da im ubrzo cijelo telo postaje zatrovano štetnim sastojcima. Slažem se da i biljni svet nije ništa u boljoj situaciji. I biljni svet se isto prska i na razne načine tretira. Ali vi bar možete da operete deo toga, možete da oljuštite i smanjite tu koncentraciju toksičnih stvari koje se danas plasira nama. I kada imate ovakvu neku sliku, onda puno jasnije možete da razlučite šta je dobro, a šta nije. I kada smo supruga i ja došli u Srbiju i cilj nam je bio da kroz zdravu ishranu, zdrav stil života pomognemo ljudima, iako nismo još krenuli u rad, ja sam jednog mog prijatelja koji je inače doktor i probao je više dijeta da smrša i zadobije zdravlje. On je rekao, molim te, želim da iskoristim priliku i vidim šta ćeš ti da mi ponudiš, jer sve što sam probao do sada nije uspevalo. I mi smo ga stavili na režim ishrane na oni koji se mi hranimo i naša deca. I kada je došao kod nas, ovo su bili njegovi rezultati. I on je proveo nekih 10 dana kod nas i pošto je nastavio da se hrani onako kako smo mu rekli i vodio evidenciju i merio se, ovo su njegovi rezultati bili 50 dana kasnije. On mi inače rekao kad mi je slao poruku, kaže, sad ću ti pošaljem poruku, bolje sedi. Njegova telesna težina je sada bila sa 108,6 na 98,1. Njegov holesterol, koji je bio skoro 8, je sada bio 3,24. Njegov faktor inflamacije, taj CRP, je bio 5,8, sada je bio 1,2. Njegov loš holesterol je bio 5,65, a sada je bio 1,57. Ove rezultate koje je on imao su bili rezultati na terapijama koje je već koristio. I često puta ljudi kada gube kilažu, znate koji je prvi deo koji oni izgube? Voda. Ali da li je to pravi način gubljenja kila? I možda ova zadnja tri su najvažnija koja vam govore da li kada krenete zdravije da se hranite, da li je to ispravna dijeta i da li je to zdrava dijeta, zdravi stil života. Njegova voda, količina vode je bila 47,6, a sada je bila 49,7. Znači, voda mu se povećala. Znači, trebao bi da ima više kilograma. Njegova masnoća se smanjila na 32,8. A na biljnoj ishrani nam svi govore da ne možete dobijete mišiće da ne budete snažni. Šta mislite, da li se njegova mišićna masa povećala? Jeste. Na 38,2. I znate šta se desilo kada se vratio u svoju bolnicu, kada su ga ljudi videli posle 10 dana? Njegovo celo osoblje ga je pitao, gde si bio? I kaže, kada će to da se otvori? Jer su videli dobre i zdrave promene u njegovom životu. Ali nekad vas život... Život nije lak. I u ovom životu ćete imati nevolje. Je li tako? Šta kaže? Ne bojte se, jer sam ja nadvladao ovaj svet.
Pre više godina, dok sam bio na nekim predavanjima, primetio sam da u jednom delu oka mi se kao malo smanjila vidljivost. I onda sam otišao kod očnog lekara i oni su izvršili neki rutinski pregled i tamo su mi rekli da ne vide ništa, da je sve u redu, verovatno od prevelikog zamora slabije vidiš. I ja sam nastavio sa životnim funkcijama, međutim to nije prolazilo i onda mi je supruga onako ljubazno rekla, kaže, pošto sam išao da održim neka predavanja, kaže, nemoj da se vraćaš kući dok ne odeš i ne izvršiš još jedan očni pregled. Jer mi muškarci često puta ne brinemo toliko o zdravlju, zato imamo i supruge koje se brinu za nas. Ja sam je poslušao, ja sam otišao na taj drugi očni pregled, doktor mi je otvorio zenice i dosta onako gledo zavirivao i kaže, ne znam šta da ti kažem, nisam siguran, ali imam kolegu koji je samo nekih 500 metara niže i zvaću njega da te primi jer on ima svu tehniku i on može da vidi puno dublje i šire i može ti da neku dijagnozu. Ja sam onako s raširenim zenicama otrčao do tog njegovog kolege, tamo sam vidio veliki red i možda ovaj trenutak ne izgleda bitan sada, ali ga zapamtite jer će on ispasti jako bitan, jako važan na kraju. I kad sam došao, samo sam mu rekao da sam stigao, on me onako primio preko reda, seo sam za stolicu i izvršio je sve preglede. I onda mi je postavio dva pitanja. Kaže, da li si ti bolestan? Ja kažem, zadnju bolest sam imao upalu pluća pre 20 godina. To je sve. I onda me je pitao, da li je neko u tvojoj porodici bolestan? Ja kažem, ne znam na koje bolesti mislite, ali niko od nas nije nešto bolestan. I onda mi je rekao jednu stvar koja me je preklila znojem. Kaže, ti imaš maligni melanom u oku. Onda sam prošao kroz mene onako jeza neka, kako je to moguće? Kako je to moguće? Hraniš se zdravo, piješ vodu, pridržavaš se svih zakona i često puta ljudi koji se ne hrane toliko zdravo i kad vide nekog koji onako se hrani zdravo i koji ode, kaže, vidiš, on se hranio zdravo i vidi kako je završio. Često puta ljudi komentarišu to. A ja, mene nije briga, ja pušim, pijem, vidi, ja sam još živ. Ali da li je to stvarno pravi argument? Nije. I ja prvo, a on je rekao da on nije 100% siguran, već bi najbolje bilo da ja odem u klinički centar i tamo izvršim sve preglede, da bi oni mogli da mi daju pravu dijagnozu. I pre nego što sam otišao u klinički centar, ja sam morao sam da se uverim. Otišao sam u laboratoriju, izvadio sam analizu krvi na sve receptore raka koje postoje. Ama baš sve, jedino što nisam uzeo na receptore raka dojke. I biohemijsku analizu, jetra, sve, sve, sve. Kad sam pogledao analizu krvi, ništa nije ukazivalo da sam ja nimalo bolestan. Ama baš ništa. I sledeći korak koji sam uradio je, otišao sam na magnetnu rezonancu. Da vidim da li ovaj čovek govori ono što je video. I magnetna rezonanca je pokazala se istinitim ono što je on govorio. Da je stvarno nešto bilo u mom oku. I onda je počela borba, rvanje.
Inače, taj melanom nije toliko česta bolest. Ja mislim da dobije jedna osoba od milion ili tako nešto, jedna od 100.000. Neka, u Srbiji oboli možda 60 ljudi od 7-8 miliona ljudi. Statistike su još manje u svetu. I rekao, šta sada? I kad dođete u ovakvu neku situaciju, nekako počnete dublje da razmišljate o vašem životu i da preispitujete vaš život. Ja nisam znao šta ja mogu drugo da uradim sa moje zdravstvene strane, sa mog načina ishrane, što bi poboljšalo moj kvalitet zdravlja. I dok su u kliničkom centru radili sve što je bilo potrebno, oni su mi rekli da za ovakvu situaciju postoje dve opcije. U Srbiji uvek postoje radikalnija opcija, a to je da ti izvadim oko, dok u drugim zemljama postoje manje radikalne opcije, a isto su toliko efikasne. I dok sam čekao odobrenje od Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje, ja sam krenuo da cedim sokove. Rekao, ajde, ja ću probati sada da budem, da još više nekako ojačam taj imuni sistem. I tu je možda greška, ja ne kažem da to nije bitno, ali često puta ljudi se fokusiraju na to kao da im je to jedna vrsta spasenja. I ja sam krenuo da nekih 7-10 dana, možda čak i bilo i duže, svaki dan cedim sokove od povrća. I jedno jutro, kada sam iscedio sav sok u teglu, stavio sam limun, da ga još više alkalizujem, i stavio sam još ječmenu travu, koja ima dosta hlorofila. I sve sam to onako nežno promešao. I kako sam to nežno promešao, tegla je pukla, i to na ovom donjem delu. Napravila ovakvu rupu. I sve se izlilo. Na tepih moje majke. I rekao, vidi, ode mi ceo doručak. Ništa, za ručak ćemo opet da pravimo sok. I ja sam oprao svo povrće, pripremio ga za čišćenje. I uzeo sam ovaj zaguljenje šargarepe, nož. I prvi zahvat kad sam počeo da gulim, meni je pukao nož. I u tom trenutku ja počinjem da razmišljam u sebi. Bože, da li ti želiš ovim nešto da me naučiš? Znači, već sam mami slomio jednu teglu, već sam joj nož za guljenje uništio, i sad, hvala Bogu, ona imala drugi nož, i ja sam uzeo taj drugi nož, izgulio sam svo povrće, iscedio ga, i opet stavio limun, ječmenu travu, i sad još nežnije, jer sam znao iskustvo iz prvog puta, sam zamutio sve. I kad sam sve to zamutio, opet je tegla pukla. I to u obliku oka. I opet na tepih. I reakcija moje majke je bila, kaže, jel vidiš kako neprijatelj ne želi da budeš zdrav? Ja kažem, čekaj mama, ne znaš celu pozadinu, ja mislim da Gospod želi da me nauči ovde jednu lekciju. A to je da moj problem nije uzrok ishrane, već nečeg većeg. Nije uzrok ishrane i stila života. Ali šta je uzrok? Znači, moramo da sagledamo od uzroka do posledice. Tumor nije mogao da dođe sam od sebe, već je nešto uzrokovalo taj tumor. Onda dolazi do velikog preispitivanja. Vrtite film, gledate šta ste uradili, šta niste, kako ste odreagovali. I čitajući Sveto pismo i čitajući
počeo sam da tražim sve što ima veze sa okom u Svetom pismu. Da vidim da li ću tu nešto naći. I onda sam došao do jedne vama svima dobro poznate priče. Nije priče, istiniti događaj. O jednom je kralju koji je bio na smrt bolestan. Znate koji je to kralj? To je bio kralj Jezekija. I tu priču možda nađete u drugoj knjizi o carevima, 20. poglavlje. I kaže se, u to vreme razbole se Jezekija na smrt i dođe k njemu prorok. Znači, druga carevima, 20. poglavlje, čitamo prvih par stihova. Dođe k njemu prorok Isaija, sin Amosov, i reče mu, ovako veli Gospod, naredi za kuću svoju, jer ćeš umreti i nećeš ostati živ. I on se okrete licem ka zidu i pomoli se Bogu govoreći, oh Gospode, opomeni se da sam jednako hodio pred tobom, veren i sa cijelim srcem, i tvorio što je tebi ugodno. I plaka Jezekija veoma. I stvarno, on je bio jako dobar kralj. I kada vi sagledate svoj život i kad sagledate život drugih ljudi koji su umrli, kaže, pa on je bio dobar čovek. On se zdravo hranio. Ali koji je uzrok bio zašto je njemu produžen život na 15 godina? Mi ne možemo odgovor da nađemo u knjizi o carevima, ali možemo da ga nađemo u knjizi dnevnika. I u drugoj knjizi dnevnika, u 32. poglavlju, je razlog zašto je njega Gospod iscelio je kada su došli vavilonski predstavnici da se pitaju za njegovo zdravlje. On im je pokazao riznice. Ne su da ih uputi na onog ko ga je iscelio. Ali bih želeo sada da obratimo pažnju na 32. poglavlje, druge knjige dnevnika, 31. stih. Samo kad dođeše poslanici knezovi vavilonski, koji poslaše ka njemu, da raspituju za čudo koje bi u njemu, ostavi ga Bog, da bi ga iskušio, da bi se znalo sve šta mu je u srcu. Da li mi znamo šta nam je sve u srcu? I često puta nevolja mora da dođe na nas da bi poznali naše srce. Jer zdrav čovjek ima koliko želja? 1000, a bolestan samo jednu, da bude zdrav. I u spisima Ellen White ona govori koliko je važan um. Kada govori o umu, govori se i o srcu. Kaže, između uma i tela postoji veoma uska veza. Ako je jedan oboleo i drugi se poremeti, stanje uma u mnogo većoj meri utiče na zdravlje nego što to možete zamisliti. Mnoge bolesti od kojih ljudi pate, ishod su duševne potištenosti. Koje su to bolesti koje su ishod duševne potištenosti? To su bol, zabrinutost, nezadovoljstvo, grižnja savesti, osjećanje krivice, nepoverenje, vode do sloma životnih snaga i otvaraju vrata propadanju i smrti. Pre nego što sam dobio dijagnozu koju sam dobio, postoje neki vremenski period od 2 do 3 godine koji je bio intenzivno stresan za mene i za moju porodicu. Ne govorimo sad to o stresu jednodnevnom, dvodnevnom, mesečnom, govorimo o godišnjem stresu koji traje neki 2-3 godine. I u tom vremenskom periodu smo doživjeli jako velike neprijatnosti
od osoba od kojih ne očekujete da to dobijete. I ljudska priroda je da vi želite da budete, da vas neko razume, da budete prihvaćeni, da vas neko voli. Ali šta se dešava ako to ne dobijete od onih koji smatrate da bi trebali da dobijete? Šta se rađa u vama? Da li se rađa bol? Da li se rađa nezadovoljstvo? Osjećanje krivice? Nepoverenje koje vodi do sloma životnih snaga i otvara vrata ka propadanju i smrti? I u tom vremenskom periodu, kroz taj proces kroz koji smo prolazili i bol koji se u meni gomilao, razmišljao sam da bi svet i ovi ljudi bili puno srećniji da mene nema. Jer ja toliki bol i gnjev njima nanosim. Ali da li to je bilo ispravno razmišljanje? Kralj David kaže: okušaj me, Bože, i poznaj srce moje. Ispitaj me i poznaj pomisli moje. I vidi jesam li na zlu putu i vodi me u put večni. Znači, nažalost, teške stvari moraju da dođu na nas. Jer u vreme nevolje pravi karakter izlazi na površinu. I onda možda jedan prekretnicu u svemu tome sam našao u knjizi proroka Isaije. A on bi ranjen za naše prestupe, izbijen za naše bezakonje, kar beše na njemu našega mira radi. I ranama njegovim mi se isceli smo. Taj bol, taj teret koji sam ja nosio zbog neprihvaćenosti onoga što je bilo, ja sam u stvari sebi nanosio te rane. Ja sam u stvari ranjavao sebe. I nisam imao taj mir koji nam Isus daje. I u čiju poziciju sam se ja onda stavio? Ja sam se stavio u poziciju Boga. Da li vi možete da nosite nečije rane? Ne možemo. Mi nismo stvoreni da nosimo teret Božji. Zato je Isus umro za nas. I mi ne možemo da promenimo ljude. Mi ne možemo da nateramo ljude da nas vole. Ne možemo da nateramo ljude da nas shvate. E znate ko je jedini koji može da menja ljude? To je Bog. Niko drugi. Zato prestanimo da se trudimo da menjamo ljude. Jedna od poslednjih reči koje je Isus rekao na krstu su bile: Oče, oprosti im, jer ne znaju šta čine. Isus ništa nije lično shvatio. A mi svako malo, ako nas neko samo pogleda, mi odmah znamo šta on misli. I odmah lično shvatimo. A da ne pričamo o tome da nam neko nešto kaže. Odmah smo što na umu, to na drumu. Ali se Isus tako ne uči. On kaže: oprosti im, Oče, jer ne znaju šta čine. Ako vama neko nešto uradi, nije vama uradio, već Ocu Nebeskom. I daj nam pouku kakav um treba da bude u nama. Neko u vama bude isto mišljenje, um koji beše u Isusu Hristu. Da ne uzimamo stvari lično. I uglavnom, situacija je taka bila da sam otišao u Švajcarsku i tamo su imali određene terapije koje su pomogle da se moj tumor smanji.
to je bilo pre više godina. Hvala Bogu, tumor se smanjio, ja sam I dalje živ, tu sam među vama. I stvarno sam naučio da, mislim, ne kažem da se ne dođem u stresnu situaciju, ali mi ovo puno pomogne da shvatim kada dođem u stresnu situaciju I znam kako da se resetujem puno brže I to ne traje jako dugo. I dalje je to proces koji traje, ali mogu da kažem puno, puno bolje nego što je to nekada bilo. Ali šta nam dva ovo iskustva koje sam podelio govore o nama I našoj službi koju treba da imamo kao hrišćani u ovome svetu? Od samoga početka hrišćanstva nam je dat metod kako trebamo da radimo sa ljudima. Naravno, znanje je bilo progresivno, ali je metod uvek bio isti. Evo, čitat ćemo u delima apostolskim treće poglavlje, kaže, I biješe jedan čovek hrom, od utrobi materi svoje, kojeg nošahu I svaki dan metahu pred vrata crkvena, koja se zovu Krasna, da prosi milostinju od ljudi koji ulaze u crkvu, koji videvši Petra I Jovana, da hoće da uđu u crkvu, prošaše milostinju. A Petar, pogledaši na njega, sa Jovanom reče, pogledaj na nas, a on, gledavši u njih, misleći da će mu oni nešto dati. A Petar reče, srebro I zlata nema u mene. Zamislite, on traži nešto, oni kažu, ja ono što ti trebaš, ja to nemam. Nego što imam, ovo ti dajem. U ime Isusa Hrista Nazarećanina, ustani I hodi. Uze ga za desnicu I podiže, I odmah se utvrdiše njegova stopala I gležnjevi. I skočeši ustade, I hođeše I uđeše u crkvu, s njima u crkvu, I skačući I hvaleći Boga. Često puta sam čitao ovaj tekst, ali do skoro nisam razumeo dubinu ovoga teksta. A to je da je korišćena desna ruka Evanđelja da bi ozdravila ovoga čoveka. Kaže, uze ga za desnicu. Šta je desna ruka? Božja metoda lečenja bolesti će otvoriti vrata za ulazak sadašnje istine. Medicinsko-misijonski rad je desna ruka Evanđelja koja je potrebna za unapređenje Božijeg dela. Znači, mi znamo šta se desilo u drugom poglavlju, ali evo šta se dešava u trećem poglavlju. Malo dalje u 19. stihu kaže, pokajte se dakle I obratite se da se očistite od greha svojih. Kome on govori ovde? Jel govori grupi nevernika? Ne, on govori grupi vernika. Kaže, pokajte se dakle I obratite se da se očistite od greha svojih. Znači, vidimo fizičko isceljenje, I onda dolazi duhovno isceljenje. I u četvrtom poglavlju kaže, digoše na njih ruke I metnoše ih u zatvor do ujutro, jer već beše veče. Da li vidite koliko je efikasan ovaj metod bio? Da je neprijatelj morao da ih strpa u zatvor. U drugom poglavlju nije morao da ih strpa u zatvor. Jer se broj skoro duplirao. A od onih koji slušahu reč, mnogi verovaše I posta broj ljudi oko 5000. Koliko je bilo u drugom poglavlju? 3000. Zar nije ovo puno efikasniji metod? Da imate 5000. I onda, kada je Petar došao da mora da brani svoju tezu, on kaže... Ako nas danas pitate za dobro delo koje učinismo bolesnom čoveku, te on ozdravi. Znate koja reč ozdravi ovde u pitanju? Sozo. Znači, fizičko I duhovno isceljenje. Za nas je došlo vreme da se svaki član prihvati misijonskog rada na zdravstvenom polju. Znači, to znači da mi bi trebali fizički I duhovno da budemo zdravi. Svet je velika bolnica, puna žrtava fizičkih I duhovnih bolesti. Svuda ljudi propadaju zato što ne poznaju istine koja nam je poverena. A da bi poznali istine koja im je poverena,
potrebno da budemo jednodušni. Da budemo fizički zdravi i da budemo duhovni zdravi. Jer je svet velika bolnica. I šta vi imate njima da ponudite danas? Da bi bili zdravi ovaj svet, vi morate i ja moramo prvo da budemo fizički i duhovno zdravi. I moja želja da vaša novogodišnja rezolucija bude u čitanju nekoliko knjiga. Naravno, Svetoga pisma, Savete o životu i ishrani, ako ih niste pročitali, pročitajte U potrazi za boljim životom, Um, karakter i ličnost. Koja je svrha te promene koja treba da se desi među hrišćanima danas? Svrha promene je da razbristi čovekov um kako bih shvatio istinu, znači duhovne, te da spremi telo fizičko za najveću efikasnost. Svako od nas zna koliko smo efikasni i koliko možemo da budemo efikasni. I koliko treba da budemo efikasni s obzirom na vreme koje živimo. Neka nam Gospod pomogne da stvarno budemo isceljeni i spašeni dok On ne dođe. A u tome bi trebali da ga zatražimo za njegovu pomoć. Amin.